17 studenta Arhitektonskog fakulteta u Beogradu na čelu sa docentom Danijelom Milutinović Rodić boravilo je tokom vikenda na Staroj planini u selu Pokrevenik na domak Pirota. Reč je o projektu čiji je cilj da se širom Srbije obiđu sela i mapiraju svi objekti u javnoj svojini koji propadaju. Konačna ideja je da se uz podršku lokalnih samouprava i države ti objekti sačuvaju od propadanja. Cilj našeg dolaska je da napravimo trag o njihovom postojanju, da ih snimimo, da nacrtamo projekte postojećeg stanja, a onda da u zavisnosti od toga šta smo shvatili da meštani žele, šta jesu njihovi problemi, šta jesu njihove inicijative, damo neke predloge rešenja koje bi se naknadno mogli realizovati u saradnji njih, nas, a pre svega lokalnih samuprava i ostalih institucija koje su nadležne za brigo Znači mi ne crtamo crteže koje samo predstavljaju nekakve idealne slike, trudimo se da to budu održiva rešenja, odnosno rešenja koja su racionalna, koja nisu ekonomske u finansijskom smislu zahtevna, koja bi se mogla realizovati udruženim snagama meštana, gradskih uprava, volontera i institucija koje se bave sa nekakvog naočnog istraživačkog aspekta selima. Studenti su oduševljeni lepotom stare planine, arhitekturom u našim selima, a ujedno i uče kroz praksu. Ovde smo zbog snimanja i sagledavanja starih objekata u javnoj svojini. Dakle, snimamo objekte škole, stare mlekare, omladinskog centra i ambulante. Pa objekti su jako ruinirani i vrlo je teško sada predvideti da li je moguće ili ne obnoviti ih. Naravno, jedan od njih će svakako biti izabran kao objekat sa najviše potencijala za obnovu, pa ćemo vidjeti da li ćemo neći na neku podršku za obnavljanje. A već imamo dobar primer iz susednog sela Paklaštica, gde je obnovljena Mlekara i pretvorena u jedan muzej. Priroda je fenomenalna, pa ostavlja dah. Ljudi su divni koji potpunjuju sve i arhitektura kao šlag na torte. Pa, najvažnije je razumeti duh mesta. Arhitektura to neminovno ova nosi, ona je stara vekovima, utkanje u nju duh i ljudi koji su gradili, to je narodno graditeljstvo, tako da analizirajući sve te elemente i arhitektonske i one istorijske, izrodit će se sigurno neki idejni projekat koji će se uklopiti u ovakav ambijent. Najveći problem meštana pokrevenika je što nema puta do sela, kao i vodosnabdevanja tokom leta o ovom selu i u poslednje vreme snimljeno nekoliko filmova. U ovom projektu vide i priliku za razvoj seoskog turizma. Četiri objekta koji su na području naše mese zajednice u javnoj svini, to je ambulanta, mlekara, omladinski dom i škola. Trenutno nam je ambulanta u najboljem stanju. Jedino se tu za sad, da kažem, i trudim da to održim i u postojećem i normalno da poboljšamo stanje za ova tri objekta praktično niti imamo snage, niti imamo da kažem, sredstva koja bi mogli da uložimo da ih sačuvamo, pa su oni i osudjeni da propadnu. A, ovo, sad pojavam profesorke Danijele sa svojom ekipom, nadamo se da ćemo dobiti kvalitetne projekte i da ćemo nekako uspeti da to sve, da kažem, i oživimo na neki način. Da podsjetimo da je ovo šesti boravak stručnjaka i studenta arhitektonskog fakulteta iz Beograda na Staroj planini. U Dojkincima je, zahvaljujući ovom projektu, renoviran dom kulture. U selu Pakleštici urađeno idejno rešenje za seosku školu. Taj projekat nije realizovan, ali su obnovljeni seoski dom i otvoren muzej u selu. Postoji predlog i idejno rešenje da se u selu Dojkinci nekadašnja mlekara pretvori u naučno-istraživački centar, ali to još nije realizovano zbog imovinsko-pravnih odnosa. Professori i studenti arhitektonskog fakulteta u Beogradu obišli su i snimili situaciju iz sedam visočkih sela u opštini Dimitrovgrad.